Dobro, ajde, ja idem, znači, kroz levo. Ja ću od sve druge strane. Tu ih ima najviše. Gdje? Mogu da negdje sam. Gdje ima najviše? Ovo je tamo, straniš tamo. Ti nekako to prije do... Ti ovdje u sredinu budi mamac. Ne, budi blizu nas ovam. Ti su ovdje u sredini ovo. Da. Tu čekaj ih posle tamo. Ne možeš da pobegneš onda ako tu ostaneš. Brate, ne možeš da pobegneš samo iz tine. Ođi u čošak. Nećemo. Može. Ruka bez. Pogođen! Ja to odmah rešim, štedi metke. Da se ne žiri. Verovatno, da se ne žiri.